U zaključku vlade Srbije navodi se da je u uslovima proglašenog vanrednog stanja apsolutni imperativ da građani dobiju isključivo proverene i tačne informacije u vezi stanja i posledica zarazne bolesti virusa korona. Za obaveštavanje javnosti o stanju i posledicama zaraze zadužen je krizni štab za suzbijanje zarazne bolesti COVID-19, na čijem je čelu predsednica vlade. Sva obaveštenja javnosti daje predsednica vlade ili lica koja ovlasti krizni štab. Gradonačelnici, odnosno predsednici opština i štabovi za vanredne situacije jedinica lokalnih samouprava zadužuju se da sve informacije u vezi stanja i posledica virusa u jedinicama lokalne samouprave usmeravaju isključivo ka kriznom štabu, koji će omogućiti da se izvrše neophodne provere i preduzmu odgovarajuće mere na pravovremenom i tačnom informisanju javnosti. U zaključku se navodi i da zdravstvene ustanove, zdravstveni radnici ili pravna lica koja obavljaju zdravstvenu delatnost, medicinske informacije isključivo u delu mera koje sami sprovode, dostavljaju nadležnom zavodu, odnosno Institutu za javno zdravlje, koji te informacije dalje usmeravaju ka kriznom štabu. Obaveštenja o preduzetim zdravstvenim merama i drugim informacijama koje se odnose na lečenje bolesti COVID-19 data javnosti od neovlašćenih lica ne mogu se smatrati tačnim i proverenim, uz mogućnost primjene propisa koji se odnose na odgovornost i pravne posledice za širenje dezinformacija u periodu vanrednog stanja, kaže se u zaključku vlade Srbije koji potpisuje predsednica vlade Ana Brnabić.